došao sam u situaciju gde sam morao da iznenadim sestru sa predivnim poklonom, ali i sa nekim lošim vestima. Tačnije, morao sam da je ucenim. Moram ozbiljno pričati sa njom. Inače, kad god je neko mene kroz život ucenio, ja sam uvijek imao jedno pravilo. Ako me ucenjuješ, uradi to odmah. Šta god hoćeš da mi uradiš, ako ja nešto ne uradim, uradi ti meni to odmah. Ne volim kad me neko ucenjuje. Ja nisam nikad ucenjivao druge ljude, ali imam osjećaj da nemam drugu opciju. Znači, nit veće džukele, nit plašljivijeg psa. Evo, 5 ujutru, danas smo ustali malo ranije. I ako neko ustaje u 5 ujutru, ne znači da je on vredniji od ostalih. S njim imamo 16 sati u danu, budni. I kako ćeš ti iskoristiti 16 sati, to znači da li si vrijedan ili ne. To što ti ustao rano, ništa ne znači. Možda posle da se zezaš ceo dan. Do duše, ja sam vrijedan, ali ne veze s time što ustajem u 5 ujutru. Ja samo ne volim toliko vrućinu i ujutro je onako lijepo, ladno. Neki istripovan galeb, ne znam koliko se vidi na kameri. Koje je tvoje mišljenje o galebovima? Imaš neko mišljenje? Jao, što si ti spor, dečko. Ti nisi ni malo brz, ja sam mislim da si ti brži. Još jedna stvar, samo ako neko vam kaže da je vredan, to ne znači da je vredan. Ali ja jesam vredan. Čekaj, i ljudi koji su vredni, nemaju potrebe da kažu da su vredni, razumeš? Samo vidiš da je on vredan. Ali ja sam vredan. Lik namjerno šeta u moje senci, ne voli sunce. Ti si pravi mrak, a? Ti neki pravi mrak. Verujem da ima nekoliko vas koji jedva čekaju da vide film sa venčanja. Film je 95% gotov. Trenutno je 13. verzija montiranja. Koristio sam 2300 fajlova. I ja mali spoiler, film će trajati sat i 26 minuta. To da znate, spremite kokice, grickalice i ostale stvari. Zašto je 95%? Zašto hoću da malo da mi odstoji film. Hoću da pokažem nekim ljudima da im njihove reakcije. Da tako neke male sitnice promenim, jer ovo je film koji je ono... Kažem, do sada najveći rad u mojoj karijeri i ne želim da ga požurujem. Strpite se, bit će vredno čekanja. Dakle, da sad pravim malu pauzu, jedem proteina. Če ste neki mali spoiler, da vidite najveći drone shot u mom životu. Pogledajte ovo. A? A? Pogledajte ovaj kadar, to sam ljudi ja snimio. Ja, Dario Keseg je snimio taj kadar. Jel ti misliš da je ucenjivanje okej? Okay? Pa, zavisi koji je razlog ucenjivanja, ali mislim da jeste. Misliš da jeste? Da. Šta ti ureš kad te neko ucenjuje? Ja kažem doviđenje, više nikad ne pričam s tom osobom. Pa kako onda misliš su ucenjivanja okej? Okay, ali ako ja nekog ucenjam, onda okej. Okay. Ne, iskreno, ja da mene neko ucenjuje, ja više nikad ne pričam s tom osobom u životu. Šta ako ja budem ucenjivo jecu, hoće se ono neće pričati sa mnom? Pa verovatno. Linjas kao konj, bež dole. Linja si dobro. Bež dole, linjamo džubre, no. Bež napolje. Dobar je dek. Napolje. Odmah. Nije, moj, to je najveća fora, ne reaguj na reči, ali ako se malo pomerim, svi beže na... Kako smo vas pitali ove kerove? Goco, pa sad si menjala posljedinu, beže napolje! Menjala sad posljedinu, oni mi svi napolje. Napolje nekao sam! Nikom ne osjeća. Aj njih uceni! Beže dao, beže napolje, ne? I veliki psi su okej, okay, ali... Sad recimo ja ovako montiram klip. Wow, sad će još malo da bi gotov film. Međutim, kad imaš velikog psa, montaža postane... Malkice komplikovanija. Šta njušiš tako jako? On ti smrdi iz usta, brate. Zašto se ja njega više bojim nego on mene? Daj možda ostiš vazduh za nas ostale. Ah, kako me bode laktom, brate. Nema veze što je kjer veliki, isto voli da se mazi koji mali psi. Ako neko veliki, to je okej. Okay. Treba isto se voli koji ovi srednji i manji. Je li tako, Mrak? Tako je. Ajmo da šetamo. Ajmo. Aj, ručamo, Mrak. Ajmo se šetamo. Joj! Podskoče lik od mene, brate. Vidi ovdje. Vidi. Oh my god. Ja si lik, brate. Ja tam onda očem bi nas ubio. Ako hlada nije ubio, neće ni nas. Koliko je vruće, ja gotovo i ne znam da je u stvari koliko vruće napolju. Ujutro je jako sveže, a preko dana sam sam pod klimom montiram film. Ocenio 1-10, ucenjivanje ljudi. Ucenjivanje ljudi? Da. 1. 1? Šta ti uraš kad te neko ucenjuje? Šta radim? Da. Ne smijem da kažem. 40 stepeni. Nismo gore osipali. Kako bi si derao kad bi Kratos ti pojeo laptop?
kako bi se derao kad bi napolje bilo 40 stepeni. Jako je vruće! When will summer end? In the northern hemisphere, summer started on Tuesday and ended on Friday, the 23rd of September. 23. septembra. Izvinjavam se zbog brzih naočara, ali upravo sam platio gorivo 12.000 i mislim da je vrijeme da odustanem od YouTube-a, nego postajem kriminalac. Ovako izgledaju propali mafijaši. Stvarno moram na dijetu. Stigli smo u pada, imam osje da smo došli u Meksiko, brate, koliko je vruće. Ja moram u WC. Da, ja ga ostavim u WC. Znaš ono kad trebaš da uđeš u WC, taman ti neko krene. Kaže, WC, idi u WC. Ja ušao, buraz, iju. Pa, da zagusti snašao bi se, veruj mi. Bilo bi teško, ali bi uspeo. Znam da nije prikladno snimati ono, u WC, ovo se to, ali... Toliko imam uspešne prijatelje. Trosleni WC papir. Po ovo nisam imao davno. Još miriše na breskvu nekog. Kad te neko ucenjuje. Nisam imao, hvala Bogu, takvu situaciju još do sad. Ali to ja mislim da je baš ona biti neprijatno tako nešto. Ja imam devetka sigurno. Devetka? Devetka. Kaže Vesić, kreditu smo se slaža uz, kako se rekao, interijer. Uz interijer. Vidi, original čoveč. Uz zvučnik i gledaj, bre. Uz ovo ovde se slaže. Ja, skrejte se. Oho, nice. Prekidač tako programiram da se jednim klikom sve uključi u kuće. Brat. I, a ugasi se? Isto se ugasi. Kako ti muzika da ne radi onda? Pa to nema veze sa tim. A to samo svetlo? Da, boiler isto. A, videla sam i to. Nemoj zezati. Da. Brate, a ja je bio malo pro tvojom WC, ja bio fasciniran što imaš trosleni papir, gleda ovo, brad. Šta god, mi ne imamo trosleni papir. Nemamo. Ti uvek upaš one na popustu, brate, ona jedu svoje. Goca je zavezala mraka. Goca je zavezala mraka i on je pokidao povodac. Ti si neki grdosija veliki. Na kameri kako ti izgleda. Da. Ili imaš snimak? Ja znam, ćemo imat snimak, brad, za klip. Prejak je lik, brat. Al to što nije bilo ni načeto, on to pokidao samo cijelo. On je samo ona silu pokidao. Mrak, ti si neki prejak lik, a? Ušte, pošljam taj snimak. Imamo pametne kerove, pa evo snijem ja s kamerom. Pregrizo je lik. Pogledaj, ladno pregrizo. Kakav mali genije, brat. Vidi ga. Zamisli? Pa zato on tako... Nikad ne bi varao da je pregrizo. Ja sam bio ubeđen da je otkin. Gledaj ti njega, što je on pametan, brate. Da. Jes! Hoće ga zapovući samo. Gledaj, ne zna lik da je otkino. A zašto se zapetlja oko noge pa se zbunio? Da. Vrati, što zdrži lik u tenziji, ono, vrati. A vidi, visi na koncu, gledaj. Da, ono bukvalno visi o koncu. Vidi. Evo ga. Gledaj, nis konto. U koja? Gledaj lik. Aha. I ode on. Boli ga dupe, vrati. Ladno je pregrizo. Zamisli, vrati. Vidi bre, uplaši me ovo, magarac. Vidi mačka, 3D ima oči. A, plave, ima se jedno čisto belo, imala je plave oči, ne možda nismo gledaš koliko su plave oči bile. Da, evo ti što mu. Još uvek. Niže tebe, Luka? Malo, ali ovako tu. Tu mi dođe. Jako je blizu. Više od mene. Više od mene? Jeste. Jeste, prema što nešto. Čim lik bi 2 metra, Bog ti. Ne daj Bože. Zašto ne? To ne bi najveći neprijatelj poželao da bude 2 metra. Jeć, ja sam teo nešto... Ovo je što pričate iz 3 mjeseca o tome, je li to to? Nije. S kim god sam se posavjetao, svi su mi rekli da ne uradim ovo. Da ne uradiš? Da. A čak i Vesić. Vesić? Ima 3 stvari. Mene je dobra stvar, mene je srednja stvar i jedna je loša stvar. Kako misliš loša? Loše. Pa prvo lošo, logično. Ajde da sedi. Ovo, moram da se sedne. Jeca je meni mjesecima pričala o njenom kanalu. Kada ga je otvorila, ja sam je obećao da će voditi u Koreju ako izbaci 20 klipova. Što isto kao neka vrsta ucene, međutim to je kao pozitivna ucena. Ali džaba. Jeca nije bila motivisana i jedva izbacila nekoliko klipova. Ne osuđujem je jer znam koliko je teško započeti kanal. Ali isto tako znam da sve što ti je potrebno je taj neki momentum da ti to pređe u neku naviku. I posle ide lakše. Nego šta je ucena? Meni je palo na pamet da možda negativna motivacija je efektivnija. Pre nekoliko godina Jeca i ja smo snimili pesmu o bureku. To je bio naš najsramotniji projekat. Ono, goli cringe. Slušajte ovo. Znaš da burek volim i ja? Ja sam se odlučio da ću staviti svoju jecinu čast na liniju. Ako ona ne izbaci 20 klipova do kraja leta, ja ću izbaciti pesmu. Verujte mi, pesma je loša. Ni sva voda Dunava nas neće uspjeti oprati od te sramote. Šišao si se?
Šišao sam, to je... To je loše. To je to i ovako, nisam namestio. Koliko je loše kad te neko ucenjuje? Od 1 do 10. A ovo, brate, nije u redu. Reci, ajde. Ako ne izbaciš... Znala sam. 20 klipova. Do kraja augusta. Neću ići. Ne, to stoji da neš ići. Ali... Pozitivna motivacija ti je da ćemo ići u Koreju. A ako ne izbaciš 20 klipova, izbacit ću Burek pesmu. Slučajno. Još gore nego da ne idu u Koreju. Bukvalno to je ono... Ne možeš to da uradiš. Pa, što ti je bolestan? To je ucena. To ne možeš to da radiš. Pa to kako zavrano? Ja mogu tebe da ucenim? Pa nemoj, molim te, meni jako. Znači, ja ću da se naću nešto, brate. Dobro, čekaj, ne. Možda promeniš mišljenje kad više ostale stvari. Aje, hoćeš srednju ili dobro? Aj, srednju. I zazivam te. Na boksing meč, šta? Slično. Mislim, ovo stvarno više. Srednje, i zazivam te na Daily Upload bitku. Brate, ne, možeš ti to da ti se radio 4 godine. Ja nisam... To što nije. Sam ja stari i izbacio 1500 videa, radio sam to 2,5 godine. Ne. Ja izbacio 6 liksi žiljama na meni, kao da sam, brate, ono... 6 izbacio. Ko može duže da izdržiš? Da, ko može duže da izdrži Daily Apple? Pa ja ću dobiti neku bolest. Spavit ću sad vremena na dan. Briše TikTok, Instagram i samo snimanje i montiranje. Od danas? Aj, možemo, danas ne. Sutra snimaš i sutra montiraš. Joj, goca, ovo je jako strašno. Ja razmišljala sam o Daily Upload u augustu. Bila sam u fuzonu, zašto ja ću se razboleti? Ja neću spavati ništa. Ne ima veze. Moram goce da vam zasluge, ovo je sve bila njena ideja. Ali ja sam je podržao. Oh my god. Iš uvijek vruće. Aha, to je vrlo torbe. Izvini! Znam šta je. Šta? Ja sam juče htjela ovdje naručim, ako je to. Nije, ne znam. Jeste 100%, a nije verovatno. A sam izdramila sam, ako jeste, ja ću početi platiti. Jer sam juče razmišljala. Nema šansa da je toliko povezano. Ja sam juče ovdje htjela da naručim. Ja ti kažem si manifesto. Pogledaj, ne znam šta je. Yes! Ja sam juče pričala. Ja sam... On je platio. Ja sam jučer našla ženu koja to radi na Instagramu i onda je ona postavila story kako ona ne radi kopije. Ja rekao, ma ona neću je pisati. I onda sam ja tela pričam s kim, onda me uči da vezem, da ja ovo izvezem. Oh my god. Znam da smo sačekali šrenju dana da jeca počela da veze, kao ono veze pije da nećemo. Ja ne verujem, ovo je moja nova omljena stvar u sobi. Znači ja vas toliko volim, znači imam policu, sad je auto i sad ću i ovo da stavim. I moje vaučer i sve, joj!